Koji su najčešći zahtjevi predstavnika mesnih zajednica? Zahtjevi predstavnika mesnih zajednica jesu prema uređenju samih objekata gde oni znači imaju u svom selu. To su domovi kultura, ambulante, prostorije mesnih zajednica, domovi penzionera ili kako god nazivaju sve prostorije koje im trebaju. One se koriste negde više, negde manje, ali su uvek potrebe takve da ti objekti budu redovno održavani. To je bitno zato što u svakoj mesnoj zajednici, a naročito po selima, da u centru sela imate barem objekat koji je na neki način reprezent tog naselja ili sela. Kada uđete u neko selo, ako vidite urušen objekat koji je glavni centralni u samom selu, onda imate loš utisak, a još lošije to doživljavaju sami meštani. Prema tome to treba urediti, srediti, okupljati ljude i da na određenom mestu imaju gde da održavaju zborove, sastanke, potrebe zdravstvenih pregleda, edukacije, ponekad i negde držanje nekih stručnih zborova kao što smo imali prilike i tako dalje i tako dalje. Dakle, tu je odlazi najviše novca kada uporedimo sa prethodnim godinama, kada smo pre dve godine imali ukupan budžet za mesne zajednice 6 miliona dinara, prošle godine oko 7,5, to je ove godine 2016. 7,5, a naredne godine blizu 10, 9 miliona 996. Znači vidi se da je u porastu svake godine. U porastu svake godine kada su u pitanju ulaganja. Koliko je para trošeno recimo upravo za ove namene o kojima ste govorili, za uređenje domova, ambulanti i tako? Naredne godine će biti oko 5.800, a ove godine negde oko 4 miliona. Realizovano? Da, to je otprilike ta cifra, oko 4 miliona, mada ćemo imati onaj izveštaj na kraju godine. Ja vam sada govorim okvirnu cifru, kada napravimo presek za konačno izveštaj za 2016. onda ćemo znati tačnu cifru, ali to se kreće oko 4 miliona, to ovako okvirno mogu da vam kažem. Kada već govorimo i spominjemo brojke, da li možemo iz vašeg izveštaja da vidimo i to za koje svrhe je još novac trošen po mesecu? Ono što je najvažnije, naravno, ne možemo neke sitnije poslove da... Dakle, 5.800 će biti za tekuće popravke i održavanje za objekte u selima, negde manje... I onda je preostalo oko milion i nešto... A onda ćemo imati, znači, to je još 4 miliona i 200 za neke druge aktivnosti. A to govorimo za... Za sve mesne zajednice. Znači, ukupno je blizu 10 miliona, 5.800 je za tekuće popravke i održavanje objekata. Novi budžet, reč o njemu je tako. Govorimo za 2017. godinu. Oko 4.200 ili blizu 4.200 će biti za druge potrebe. A druge potrebe su, dakle, redovna potrošnja, struja, voda, telefoni i tako dalje. Onda imamo usluge po ugovoru, to su manifestacije koje se održavaju po naseljima i selima, što nam je jako bitno. I to je nešto jako važno, recimo, eto, da spomenemo neka sela kao što je Izvor, kao što je Temska, kao što je Krupac. Sajam vina i rakije, Krupac, Jagnjada, Temska, Staroplaninska jela, naučno-istraživački kamp takođe u Temskoj, i to su manifestacije koje su najveće po mesnim zajednicama, gde su mesne zajednice same organizatori takvih manifestacija, što je nama jako bitno da oni sami organizuju. A onda malo pritekne i pomoć lokalne samouprave. Lokalna samouprava, da, najvećim delom i ona finansijski učestvuje, a organizacijono su oni bitni. Imamo i druge razne sportsko-rekreativne manifestacije po selima i naseljima i to se finansira. Jako su bitni turniri i druge aktivnosti po selima koje treba isfinansirati i da ljudi budu aktivni i da imaju mesto i tokom letnjeg perioda da funkcionišu.